Da, ovo je za tebe. Hoćete, mene znate. Mi smo učestvovali svi zajednički. Smo učestvovali. Je tako? Ne, nego pošto je... znamo da kukaš, da nemaš dovoljno rekvizita i opreme. Ostale opreme za rad. Mi smo se žrtvovali i za potrudili smo se. Ne, čekaj, polako. Polako, to je visoko kvalitetna tehnološka oprema, nije to lebancija rukavica. Da, možeš. Da, možeš da rukovodiš svojom ekipom i da ih posmatraš. Ima tu poklona i za ostalo više. I da se snalazi tu i obezbediš. I da se snalazi u prostoru. Izvoli, druže, Brko. Otpakuj. Otpakuj, pogledaj. Šta zbojiš, jebote? Nije ništa, pogledaj. Ne, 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 ozbiljno. Da, jebe se. Svi smo učili. Daj, Mile, ovo, jednu po jednu stvar. Da, ajde, ja ću. Evo, to. Ajde. Evo. Prvo, jedi. Opa. Dvogled. Da pratiš teren u Vajtu. Da se ne zajebam. Nemoj da ti neko prođe. Neko da ti prođe, da bude pitvoj. Da ti prođe. Tako je. Dalje, toki voki. Da možeš da se dogovaraš. Sa ostalim članovima osoba. Svog kluba. E sad, bili smo tako dobri, pa smo iz ostale članove obezbedili mobilne telefone, zajedno sa sve karticom. Tražio ti niše mobilni telefone, znako. Ima dobro. Slušaj. Nemoj izdupiti. I bateriju smo ti kupili. I toki voki za kolegu. Čekaj, ovo ti je za onog drugog što će da bude na onoj kapi tamo kad je budemo otvorili. Ej, tamo i treba da bude. Tako je. Bude, ovo je za jednog na ovoj kapi, ovo je za drugog na drugoj kapi. I za takvi mobilni tako telefon. Tako je. Ako neko slučajno uleti, odmah ti dojava. Pištiš. Upozorenje. Bliži uzbunu. Zvučno upozorenje. Bliži uzbunu. Istrinim. Pošto ima jedan polupani ovaj, to ćeš da daš njemu da se ne izgubi, pošto velika zona. Kompost. To je babo ovom... Onom što muca. Njemu daj ovo, to ne može nikog da ubija, ali možda uplaši nekog, tako je. Ovo je za drugog. Ovo, dobro, to je za noću smenu. Da, ne, to je za... To ti je za dimnu. Ovo ti je za trećeg. Možda tek dolazi. A za tebe žari posebno, za njega posebno. Ovo ti je za tebe. Ovo za mene. Da, ali to u nogavicu. To ti je u nogavicu, a imaš jedan za pojas. A ovo je za tebe. Za pojas. Evo, pokrajno, samo dozvola ti treba. Misliš? Tako je. Pič kako stavi. Izvoli, da viš kako ti stoji, probaj ga. Znaš kako puca, vidi, gledaj. Repetiraš i... Nema, bato, i svrake plaši. Sve radi. I svrake. Imaš i lasersko ovaj, navodjenje. Navodjenje. Tako je. Pošto si stari čovjek, pa slabije vidiš. Jedin. Vidi, gledaj kako radi. Nemoj. Ali nema crveni laser, to je plavi. Pa nije, ovo je bezbojni. Ovo je fluorescentni. Crveni je bezbojni. Crveni je provaljen. Provaljen. Ovo je najnovija tehnologija. To je u slobodno vreme. U slobodno vreme da imate sigrati s klikeri. Pošto smo vidjeli jednog da sigra s klikeri. Pa, evo mu klikeri. Majko, ovo ti je košnica za pištolj. Da ga ukočiš. Da ti ne puta. Jao, majko, Petrovi. Juj. I sad reci da mi nismo kolegija svaka. I reci da ne mislimo na tebe. Jebo vas ko vas fakt. Joj, sad kad to sve tamo ostavim, kad me, evo, ovo za noć, da se jeba. Jeba će da mi da. Lari, nemoj da se zjebaš i to da poneseš tamo. E, ali ovaj, moraš napriš učku za ovaj dvogled, i obavezno ih nose dvogled. Ej, imam ja u i futrol, ovaj, za pištolj. Pokido je, polomio dvogled, ostala ona crvena. E, tak, ma za bale kanap zaveži, nemam tu... Kanap, su besa, pa šta ću? Odem na robiju, pičku mater za njim. Tu neko zove. Tu. Molim, Žare. Pa još nije dobio broj, nemoj sad za sutra. Važi. Zadužuje. Od sutra zadužuje, danas je još uvijek slobodan. Tako je. Na slobodan dan. Da. Jedeva ti. Da. Ima on kredita ovdje, limit 2000. Možda priča do sutra. Još nema broja. Ajde, pozdrav. Pozdrav ti, Siniš. Njega sad je u pičku. Tebe pa drug o majka, susredna. Kupili smo ti mi video igricu. Nego smo skontali da niko neće čuva zonu ako budete igrali ovo Nintendo. Tako da to smo ostavili ovaj... Miletu.
Mile tu da se sigara. Tako je. Nije dosta kompjutera. To je Water Nintendo.